Mitre, ti si moj dečko, simpatičan si, žao mi je bilo danas, šta si dešavalo? Pa dobro, dobra utakmica jedna, dali smo svoj maksimum, nismo iskoristili te svoje šanse koje smo imali, a imali smo ih dosta. I ja pre svega isto dve šanse, čak i tri koje sam trebao bolje... A što, šta si to uradio? Imao si neke nepotrebne... Pa nedostatak koncentracije i umor i ne znam nija. Ali svakako loš moj izbor šuta pre svega, gde sam trebao levom da šutnem, ja šutnuo desnom, neki skroz nefutbolski potez, ali bit će bolje, vratit će se negde, nadam se. Ne, ali ko nije bio na utakmici i vidi 1-0, pomislit će svašta. Mi smo mogli 5 mirno da damo i da završimo utakmicu. Svakako mogli smo da damo 3-4 gola, sigurno 3 onako okej bi bilo, ali mogli smo i da budemo kažnji za naše promaše. Maksa je odlično izvadio slobodan udarac, ali na našu sreću sve ispalo dobro.